Secret, jesi spreman? Jesam. Okej, ajde. Ajde, snimam. Ti pričaš što Akcija! Prije nego što nastavimo dalje s ovim videom, lajkajte ga i ako skupimo 15.000 lajkova, ja i Secret jedemo najljuću papričicu na svijetu. I subscribe-ajte se na naše kanale i na Jumbus. Nastavljamo video. Jako ljutu papričicu, pogledajte ovo, kineska slova gore, znači to ne može biti dobro nikako. Stavim se. Čing čong čong čong. Je, baš to. I sad ja ne znam da li to uopće pametno jeste, ali je. probat ćemo. Znači, ne sumnjam da je ovo legalno kod nas, tako? Tri. Evo jedno stavi. Jedno ćemo ovako je pravilo, da. Fokusiraj. Ovako je pravilo. Moramo sažvakati i progutati. I progutati. Jesi spreman? Čekaj, aj lazy digor 3, 2, 1. Može. Obrojavaj, 3, 2, 3, 2, 1. Ajmo. Nemojte odmah mlijeko. Znači, morate bez mlijeka bar 3 minute. Koliko? 2 minute? Oj. Dobro. Mogu progutat? Ne. Možeš progutati. Misli da ne želi ništa. Ajmo, još. Jednom se živi. Ne u mlijeko! Daj, moramo. Ne. Dvije Rade dvije papričice poj. Filip. Ljuto, realno. Riga. Riga. Izrigo se. Izrigo se. Izrigo se. Jem ti malo. Kako je ljuto? Kako ti izriku? Ja sam rekao da ponosim. Bog te. Filip, kak tebi nije niš? A ja ponosim sve, kažem ti. Kako? Pogledaj šta Filip radi. Mogu ja još jednom pojesti? Ne. Nemoj, please. Dobro, neću. Ti nisi normalan. Diglo mi se sve. Pokaj povlaču, ne mogu vjerovat. Ljudi, mliko ne treba meni. Sti gotov. Au! A? Kak je? Govorim mi Meni je iskreno boli, ali okej, mogu izdržati. Nisi mi snim, super. Ajde. Kažem da me boli, ali mogu izdržati. Kaj od uzada ima? 10%? Može još rigat. Just frozen. Evo ga opet. Evo ljuto. Nemoj po očima debilu. Fuck! Ne znam, ako skupimo... Ajmo 15.000. Ako skupimo 15.000 lajkova jedemo... Ja i on. Ghost Pepper. Ali ozbiljno, ja fakat, ja ću pojeti. Mogu i 2. Milion i... Kaj si rekao? 2. Jedan. Zapamtite to da je rekao da će zapamtite! 2. A sad 15.000 lajkova. Ja se molim da to uspije. Spojit ću 2 ghost papera, 2 ghost papera. Papera. Ghost papera. Da, ja sam sad dvije pojel, ti jednu, sad ti moraš 2, ja jedan ghost pepper. Može. To je to. Može. To je to, dogovor. S tom rukom sam povraćao. A, fuj. To je to, nadam se da ste uživali u videu. Jer ja nisam. Jer ja nisam. Secretu nije ništa, ali kao što smo rekli, ako skupimo 15.000 lajkova na ovaj video, ja i Secret ćemo pojest Ghost Pepper. Što je najljuča papričica na svijetu. Da, jedna od najljučih, ako čak ne najljuča. Znači ova ima oko 100 i nešto tisuća ovih kao jedinica, a ova ima milion i nešto. Tako da, ako to želite vidjeti, like na video, 15.000 moramo skupiti, subscribe-ajte se na Jumbus i vidimo se u nekom drugom videu. Poj!